Ovo je AstroPython u prevodu Astrofijaker. U klipu koji sledi slušate horoskop za oktobar, novembar i decembar 2025. godine za osobe koje imaju znak ili podznak u Strelcu. Ako imate neke stvari koje niste završili u zadnjih par godina u vezi vašeg doma i vaše porodice, onda sada ćete to završiti. To može biti recimo renoviranje doma ili selidba. Ali ako ste imali i neke nerešene stvari sa nekim članom vaše porodice, možda zbog nasleđa ili zbog novca, onda bi sada trebali da to rešite, ali i da dobijete nasleđe ili da unovčite već dobiveno. Povoljan period vam je da otplatite kredite, hipoteke, ali i za ulaganje u banke, osiguranje, za neke investicije koje će vam se u budući isplatiti. Ako ste student, možete dobiti stipendiju. Vaš bračni partner, partnerka će imati više novca, a to je zato što je možda napredovala na poslu u zadnjih par godina. Sada ćete imati puno ideja u vezi vašeg posla i kako da napredujete na poslu, a to možete ako uvedete neke novine na poslu. Vi ste u zadnjih par godina menjali posao, ali ako niste, onda vam je ovo zadnji moment da to uradite. Dosta od vas su počeli svoj sopstveni posao. Vi želite slobodu da nešto učite i da putujete, da upoznajete strane kulture i strane zemlje. Zato vam najviše odgovara posao koji je vezan za inostranstvo ili za strance na neki način, jer se vi bolje razumete sa strancima nego sa svojim narodom. Vama se tako aktivira sreća, sa putovanjima i sa učenjem. Zato uvek putujte i učite, idite na neke obuke i kurseve ako osetite da se ništa ne dešava ili da imate neku kočnicu u životu. Ako ništa drugo, onda kontakt sa strancima vama i donosi sreću i usrećuje vas. Vama se obično dopadaju osobe koje su plave boje kose ili očiju i osoba koja je stranac ili druge vere i druge nacije u odnosu na vas i da je mlađa od vas. I dopadaju vam se osobe koje rade posao vezan za uniformu, kao policija, vojska, medicina i sl. Vi se brzo zaljubljujete, a još brže odljubite, jer ste avanturista, ali želite da se i intelektualno povežete sa osobom sa kojom ste u ljubavnoj vezi, pa i da zajedno putujete i učite. Osobu za ljubav sada možete upoznati preko posla, vašeg ili te osobe, ili preko prijatelja, ili ste prijatelji, ali i preko društvenih mreža. Prvo ćete možda kriti tu ljubavnu romansu od ostalih, posebno ako ste prijatelji, ali posle toga ćete otvoreno pokazivati vašu ljubav. Seks će imati veliku ulogu u vašem životu sada, pa čak će biti i osnovni pokretač mnogim vašim akcijama. Vi uvek treba da pazite na to šta jedete i šta pijete, a posebno sada, jer vam je osetljiv period što se tiče vašeg zdravlja. Možete imati problema sa telesnom težinom, ali vam se ne preporučuju ni stroge dijete ni postenje jer vam mogu napraviti zdravstveni problem. Samo umerenost u jelu i piću. Treba da pazite na grlo, pa i na tiroidnu žlezdu. Istovremeno, ovo vam je osetljiv period, ali vam je i povoljan period za zdravlje, pa koji god zdravstveni problem da imate, vrlo brzo ćete ga rešiti. Čak i ako ste imali neki zdravstveni problem od ranije, onda sada ga možete rešiti. Ako ste imali neke strahove, sada se možete osloboditi svih vaših strahova, a u tome će vam pomoći vaša intuicija koja je sada najjača. Ja sam Snežana, a za izradu horoskopa i razgovora možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00 389 75 55 8066.